Dolazak u Pirot u svojstvu promotera Božićne škole, proslavljeni vaterpolista, sada predsednik Vaterpolo Saveza Srbije Viktor Jelenić, iskoristio je da obiđe naš zatvoreni bazen i sastane se sa čelnim ljudima sportskog centra i Vaterpolo kluba Pirot. Vaterpolo Savez, od kad sam došao, obilazim ove lokalne samouprave i evo, došli smo danas u Pirot, jedan stvarno prelep bazen, gde želimo sad preko leta da dođe naše jedna od selekcija naših mlađih da dođe na pripreme ovde i sigurno tu da krenemo s tim da se jedan i vaterpolo klub razvija. Imajući u vidu odlične uslove na našem zatvorenom bazenu i smeštajne kapacitete u hotelu Ana Lux, Jelenić ističe da bi u našem gradu uskoro mogla da se odigra i neka međunarodna utakmica. Sigurno ovde može da se održi za mlađe kategorije, tu nema priče. Mi se nadamo da za vreme tih priprema da možda dođu i neka strana reprezentacija tamo da se odigra neka revijalna utakmica prijateljska, tako da da se skupe ljudi i da vide ovde malo i vaterpolo na nekom većem nivou. Zbog popularizacije ovog sporta, Vaterpolo Savez Srbije će pružiti podršku Vaterpolo klubu Pirot. Cilj je da se zbog masovnosti stvore novi centri širom zemlje, kako bi srpski vaterpolo sačuvao svoje pozicije u svetskom vrhu.